Stvarnica između Jelene Karleuše i Ace Lukasa definitivno ne jenjavaju. Nakon što je dobio tortu iznenađenja, Jelena je rešila da mu ovo iznenađenje upropasti i osveti se za sve provokacije u zvezdama Granta. Mislili ste da od nje možemo sve da očekujemo, ali verujte nam, ovome se nismo nadali. Pogledajte o čemu se radi. Za sve gledaoce, nešto što sam odavno želela da uradim. Prvo ćemo izvaditi cigaru iz usta, a onda ću sa zadovoljstvom obristi Lukasu glavu. Baba, daj glavu!